YouTube. Idemo če. 10, kosko. Ne bi majstoric. Te u vratima. 9:30 idemo če, idemo popit kavu. Uzem ajendu i miau. A vi sve? Zadnji dan, vrato. Ne smo bili. Da, inače. Sa guzicu pa neš ništa. Možeš, ma nije više to, ne mogu. Koja je to adresa? Da riješimo sa konteksta. Sinoć to jest jučer je ova izjava jaja, pečenih fažola i neku salatu. Lik smedi. Pazdine jaja. A ovaj majmun je opalio alarm od 5 uri ujutro. Alo, znači od 5 uri ujutro se opalio alarm i zvoni do Pozdrav, do 6, do 7 je zvonio. Majko mi. Do ona pedere. Stigli smo kaj nekog. Anime shop. Ovo je iša vidjeti. Ovo je iša troši manzi. Da vidiš šta imam. Evo stari, donosi doma, Nine Sword style. Tamo. Preko ceste lagano. Vidi ga. Vidi ga. Ne, nego ide na semafor. Majmun. Evo sa kuda obijaju. Lik je kupio katanu. Nekog razloga. Šta misliš? Hoće ga pustiti u vlak s time? Ovisi šta bude radio sa njom. Šta bude radio sa njom? Bude li držao u kutiji, nema da ga pustiti. Bude li držao u kutiji? Podavajući njega, on neće nju držao u kutiji. Neće držao u kutiji. Ništa, idemo do kafića, pa ćemo kad sidnemo javit se. Pa bolje ti da popiješ sa kavom negdje. Vidi ja. Došao malo ladno. A on neće znaš šta je malo ladno bio. To je to. A došao neće znaš. Ima neki biljarski bar. Jel možeš koja slika? Da, vidimo. Ja mislim da je to čak to. Ne, basta, evo mi to. A ako je to to, nije čekalo. Tražimo za jest. Ne znam točno gdje je to. Dajemo katanu. Vidi. To je teška je. Je, a? Ali je lipa je. Od škrinje. I to konoplje zove se. Je li ošte? Nije. Normalno da nije, brate. Da je oštra bila bi 180 eura, a ne 80 eura, je. Došta je replika. Tako da YouTube nema demonetizacije. Ovo je replika. Da, Billy je vidi, a? Ovo je replika. Ko ona moja doma je? Replika je, nije oštra, nije ubojita. Ko pošada? To je problem. Ali dalo bi se to na oštru plagati. Kako se kad se zove ono? Treba bi šta manje, da šta manje uništiš. Je, vidi, stvarno je. Da oni, znaš, šta ide na kut, ono sranje, oštrać noševa. Oni delimano. O, delima! Lipo izgleda. A stari, pazi, ovo kožna. Je kožna? Kožna je, nije nacrtana plastik. Je, ima broj. Ima konope, ima detalja. Malo biži u livo. Je, evo ovdje otprilike, jel tako, ovdje pri vrhu negdje. Pa dobro sad. Kad bi sa njom iris... Znači ovaj je subliti ukrug, Evo ga, ide. Polta. Ima je. Ma, prvo te iša. Čekaj, ovi Nepalci voze sedmicu, ja vozim četvu. Koji? Zato što oni vjerovatno više korak. Ima materno, pogledaj na šta liče. Miau. Kolega. Ne znam, moj, ko ti stricaš, ti ništa voziš. A i to šta kaže. Ja nemam para za mačeve. To je to. A zato imaš para za prometno napraviti. Darko, jesi? Ja, tu je. Darko se je sve napravio. Je. Ja mislim da ovo Darko. Je.
Ovako se i mač izvlači iz korice. Šta, klikneš, Zapravo da. Nemoj, zabit ćeš se. Ovo ti je Mustang, ali u Europi. Duje, spremno. Alo, ne vati ga. Ček, primi tu auto. Nemoj, duje, aj sad će doći u Uber. Boli me ko naš još neće državo. Izgleda što nauči na katanama. Dok dođe. Kako će? Ovo malo sranje ti ima... Jedan... Ubit ženu tamo. Da tako kažem. Aj ovo ja treba. Ti mi zapravo ne možeš izvući. Ajmo. Nije Ante, ja i ti, ajmo. Ja, sad smo se vozili sa neki taksistom. Lud ko. Gdje sam pričepio prst. Di su? Odmah je. Dobri su. Sad ti je. Je lik lud, majke ti. Ali brajo, lude totalno. Pričam malo o Tomaševiću, pričam malo o ovome. Šta ja da ima? Snimio tebi ja čovjeka, nisi? Nisam snimio. Nisi snimio tablicu? Ne. Dobro, sad mogu pričat. Da ima pištolj izrata ispod sica. Ispod sica ovih Nepalaca kad dođu sam i pokoj. Ja ga pitam, kako vam to, kao policija šta radi, problem imate, kako je dozove? Ma to ja izrataj. Čekaj, ozbiljno ima. Da, ozbiljno. Brat. Lik lud. Ajmo čaj, jes. Alo. Da je bija duje, ovaj sa katanom, ovaj sa... Ne, ovo je pištolje. Ajde, idi. Nisi uopće nisu pojavili nekoliko. Pa smater, sad ćemo bacati. Ovo je briškule. Šta ima? Neža. Daj pokaži kaj. Baš sam bajna, nema šta. Ja išao neku križaljku. Već treća. Sam pogledaj, Je, boli me. Što ja svom... Za nelje put danas. Moje reći, svi ljudi u Zagrebu su jako fini. Tako, bila je fina tamo gdje smo jeli. Neka konoba Pujger. Je tako? Konoba Pujger. Nije gostionica Pujger. Gostionica Pujger. Jako dobro jelo, meso, sve je bilo dobro. I sad idemo prema doma, uzmemo se već neki... Ovo je 2 vremena. Ovo je 2 vremena. Ajde, 39 vas. A trebamo se uzeti 8,5 sati. 20, 30, Dobro je to. Mi ćemo se javiti još koji put, sad prelazimo opet kroz Liku, snijeg je ogroman. Da, šansi. 7, 42. Snijeg, slika je 65. vetar. Ja šera, digam je za 2 punta spremno. Snijeg Jesam? ima. Je za 2 punta sam. A na šta si mogu? 45. Na šta si mogu? 45, ja 43. Nemoj, stari moj smrdit će vino. Ste se klinom zatvaraju lipo. Klino. Jesi vakumira? Nisi. A se neće više otvoriti. Sad se miješamo. Sa karte, da igramo na ovo. Majko, ti se. Ajde gas, kamo te nabije, na? Stiroda. Kaminarinoku. Ajde upali ovo svjetlo da vidim koliko će osvijetlit. A svi ćemo upaliti svjetla pa onda. Neće, mi ćemo mravu, ima da s*** mravu. A nije, ne mogu onda s tim išovavit. Ne. Preždi unutra, to je isto problem. On samo dokazuje djelovanje vakuma. Onda podriguješ ko Čovjek je fizičan. Ovi isto, ovi je posebno slučaj, ovi saboraje, pa ne više, dobro ovi je saboraje, pa je to opravdano. Sinoć, hvala Bogu da sam zaspao u ponoć, da nisam vidio šta se dešavalo proteklih Nisi treba ti to treba se namirisati. Pa još bolje da nisam Ajde da se uhlo vrati u zidove. To si moga i osjeti na koži više. Pa to vam se uglo u koži Čovjek je kontaminirao cijeli zrak, kontaminirao sam se unutra. Ja sam išao ući u tu prostoriju. Kad sam ja ušao i sidija pored tebe dok si ti spava, malo da udahnem zraka. Ja se vraćam unutra. Ova aura me vratila nazad. Ne znam. Znaš kakva je kad dođe ovako. Ajme meni. Ajme, Čekaj, stani. Preto realno da je prava, naoštrena, ne da bi vam sad ruke sasipla. Kako bi izvuka, on bi ušao u krivinu, probija bi zid, ja nisam bio nekoga. Otvori je, sasiće ruku. Otvori, ispadne oštrica. Zatvori. Čekaj, pripremit ću još jednu. Nemoj repartirati. Dosta mi je prđenja. Dosta mi vas je, boga mi.
Sinovi sam zovalo dušu po vrate, ali... Ne znam, ovo ti je jedina pametna u protekli sat. Ajde, seri ti, Čekaj, ajde. Uga priprema za sve. Star moj, napravit ćeš atomsko culište, ovdje molim. Nemoj ni ti. Ti pogotovo, te ova rokneš, star moj, leteo si u Ništa ko duvede ga roka svaki 3 minute. A ja? Zato ga moram, ja ga moram pripremati, mi može kao hoćeš. Ne mogu, brate, šta sam prazan. Ti kad porneš od Imam cvjetića delay, izgleda. brate. No sa pariko Five Nights at Freddy. Bro, ideš u Slovani, krečac na snijeg. Led je led, samo da cijeli snijeg. Ja rekao da je led. Daj, zove ne, kreneš. No ide u mater, da si me ledenica pogodio. Ajme, majko. Šta lado, bog. Nije bro, preko je, led je. Posa. Pedor, ja, šta mene? Halo. Mjau, mjau. Ma vi ne mogu u ustavu, nikad grije se. Ovo si mi podalo baci. Pa to. Pedoru. Ima ja kraj sve Mio, pataj. Poštivno me bate nekoma. Ajde, ding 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 ding. Čekaj, evo ujedno skadera. Brate, moguće da sve će ostati bez suve samo. Ostali smo bez sume salame. Koliko smo stali su? Pa nema šanse. Ne moguć, ima još jedna. Evo slušaj, donirat ću ja tebi svoj čaj, man. Neću. Evo ti čaj. Neću od tebe ni lipa. Reci a. Aj, čing, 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 čing. Kaže, Bravo. Kujo. Ladan. Tamo vlog, ne vidimo se uopće. Ne. Izašli smo. To je to. Jao, brate. Ajme, majko. Sutra je stara godina, ne vidi se niko ništa. Domi, sada... Dobre, kako ti ideš? Moji dolaze. Ja bi te usput, aj dobro, na Domini dolaze. E, Ja ću sada doma, pa ću vatno. uglavnom, mi ćemo se vidjeti u sljedećem vlogu, najvjerojatnije. Mjau, mjau. Ja ne znam da se vidimo mi. Ma vidi mi se neka stvar. Tako, poludilo. Vidit ćemo se u idućem vlogu, jer ovo je praktički to. Pozdrav ljudi, vidimo se.